Jako me raduje to što zvone telefoni. Lepo je to. Hvala vam puno. Pavle je sa druge strane žice. Javit će se, prihvatit će poziv, saslušati vas i proslediti mi istog časa ukoliko je nešto važno i urgentno. tvzonaplus@gmail.com je naš mail gde možete da nam šaljete i pitanja i iznesete problem, pošaljete neku fotografiju i tako dalje. Malo pre se priča o danima zimnice, a od mojih gostiju u studiju, a vidjet ćete ih nešto kasnije, sa saznam. Dakle, dani zimnice biće održani 4. oktobra, a 4. oktobar to je nedelja. Dakle, ona tamo druga nedelja, ne ova koja dolazi, nego ona tamo druga nedelja. Dakle, 4. oktobra, dani zimnice, ponovo na maloj Bubanjskoj pijaci, Moravskoj pijaci, kako je zovu. Inače, prošle godine je bilo otprilike 20-30 izlagača sa čitavog prostora jugoistoka Srbije i ono su bila umetnička dela od zimnice. Izuzetno mnogo, ajde kažemo, recepata, toliko mnogo da zaista možemo nešto pribeležimo i da realizujemo kod kuće. Probamo, novinama nikad kraja. E tako, a to sam saznao od, naravno, udruženja Makedonaca u Nišu, Vardar. Oni su prisutni na svim tim manifestacijama i kad je reč o zimnici, jedino sa nama u rangu mogu da budu Makedonci. Niko sa prostora bivše Jugoslavije ne može. Mi i Makedonci jesmo, što se kaže, majstori za zimnicu. Dobro jutro želim našim prijateljima. Blago Ilijevski, član Nacionalnog saveta i Blage Petruševski, predsednik Udruženja Makedonaca u Nišu, Vardar. Dobro jutro, dobrodošli. Dakle, 4. oktobra vidimo se na maloj pijaci, što bi se reklo. Tako je. Dobro jutro i dobar dan. Dobro jutro i dobar dan vama, Žiko, kompletnoj ekipi koja realizuje emisiju i vašim cenjenim gledalcima. Vašim i našim. I našim. Najavili ste da će ovaj dan i zimnice, 4. oktobra, ali tada će, pored zimnice, da bude još jedan specijalitet uvršten u programu. Moći će da se takmiče specijalisti u pripremanju jela u kotliću. A o, to je novina. Tako je, tako je. Znači, nije bitno sadržaj, šta će da se krčka. Piperke dominiraju. Nije bitno šta će da se krčka u kotliću, ali znači da bude specijalitet iz kotlića. Ne, bude sigurno makedonski gulaš. Gulaš, ovo, odlično. Prošli put smo napravili gore na Viniku, bio je perfektan. I da, to je malo glupo ispalo, iskreno rečeno. U tom trenutku mere grada Niša su zabranjivale događaj i ta gastronomska manifestacija održana je na ograničenom prostoru s ograničenim brojem ljudi. Vrlo, vrlo oskudno. E, sada, znamo mi vrlo dobro šta znači ova zaraza, ali znamo da život može da se odvija i sa tim, uz neke, jel da, mere, neke distance i to. Radujem se što će biti održana ta manifestacija. A radujem se što od petka kreću i dani makedonske kulture, nešto što iz godine u godinu negujete ovde u Nišu. Jeste. Makedonska kultura, dakle, bit će predstavljena Nišlijama, ali i Makedoncima u Nišu. Jeste. Da počnemo pre jedno 6 godina. Aha. Pošto mi smo uvek išli negde po pozivu. Da. E sad smo mi tražili nekako da mi nekoga pozovemo da dođe kod nas u goste. I tako se Blage setio, kaže, ajde da napravimo Dani makedonske kulture. To je njegov projekat. I počeli smo da razmišljamo kako bi, šta bi. I onda smo, pošto u Srbiji dosta udruženja prave Dani makedonske kulture, ali ne prave kao što mi pravimo. Mi pravimo u kontinuitetu 10 do 12 dana. A ovi prave, na primjer, ovaj mjesec jednu manifestaciju, pa tamo sljedeći mjesec drugu manifestaciju, pa negde za 2 mjeseca treću manifestaciju. Mi smo se odlučili na manifestacije koje će idu u kontinuitetu. I tako smo 2014. godine održali prvi dani makedonske kulture i uspjeli smo da uvrstimo sve kulturne događaje koje su vezane za jedan narod. Tako da imamo izložbu. Do sad smo imali 6-7 izložbi na kojima smo pozvali eminentne slikare, vajare, kipare i vrlo uspešne izložbe su bile. Onda smo imali pozorišne predstave. Pozorišne predstave su davali... Zavis Demir Kapije dolaziš. Da, dva put iz Demir Kapije su bili, dva put su bili iz Kumanova i dva put iz Prilepa su bili. Tako, znači, pozorišta, ta pozorišta. Onda smo imali knjižene večeri. Književne večeri koje su vrlo sa eminentnim pistima i pesnicima.
i vrlo uspešno smo to prikazali u Narodnoj biblioteci Sremac Sremac. Onda smo imali koncerte smo imali. Doveli smo ove Euroart iz Štipa, to je organizacija koja neguje tradicionalne makedonske igre i pesme. Onda smo imali tu gostovanje Duo Dolceze, pa smo ovaj gostovanje Hora Gracije i na kraju kao kapak svega je bilo to, prošle godine je bila Kopačka. Kopačka koja je, su konkurisali pri UNESCO za nacionalno blago Makedonaca u folkloru. I to je jedino, valjda, s ovog prostora koje je tako kulturno blago zaštićeno od Ujedinjenih nacija. Onda smo imali, nematerijalno bogatstvo. Imali smo oko 15 prikazivanja makedonske kinematografije zajedno sa makedonskom kinotekom. Oni nam uvek izlaze u susret. I znači, da, uvek otprilike imamo po 2-3 filma. I to su oni stari filmovi koji su i ne samo stari filmovi, nego i nova produkcija. I šta smo imali još? I od prošle godine smo uveli znači koncert klasične muzike. Da, koncert klasične muzike. Tako da otprilike imamo sve segmente kulturnog stvaralaštva Makedonaca koji žive u Srbiji i Makedonaca koji žive u Makedoniji. Znači, predstavljamo sve segmente kulture i predstavljamo naše tvorce, naše tvorce, mislim, imamo dosta i slikara, i glumaca, i raznih kulturnih delatnika koji žive u Srbiji, koji rade u Srbiji i mi uspevamo da ih zovemo da prikažu svoje stvaralaštvo na radost i Makedonaca i celog grada Niša i svih građana Niša. Da, sve je to lepo. I uspeo da kažemo, Dani makedonske kulture razlikuju se od svih gastronomskih manifestacija na kojima učestvujete i vi organizujete, gde ste po pravilu najpikantniji sa specijalitetima i najveseliji. Najveseliji štand Vardaraca, je li tako? Da, mi smo uvek išli po pozivu negde i ovo je prvi put, znači 6 godina koje radimo, mi zovemo ljude da oni budu naši gosti. Nama je žao što nemamo prilike, na primjer, da napravimo jedno, dajde da kažemo, Evarijada ili nešto drugo. To bi bilo zanimljivo. To bi bilo zanimljivo i to treba iziskuje mnogo sredstava i mnogo... Da, Makedonci imaju. Treba da imaš sponzora, treba da imaš sponzora koji bi ti obezbedio prostor, koji bi ti obezbedio ove šporete, drva. Mislim, to iziskuje mnogo sredstava. E, to je za zimnicu jako zanimljivo. Ne znam da li ćete predstaviti 4. ali Makedonci imaju i onaj cepkani ajvar sa plavim paradajzom i sa ljutim papričicama, vrlo specifičan. Dakle, i paprika, i plavi paradajz, i crveni paradajz. Dakle, imaju sigurno 5-6-7 varijanti tih ajvara. Osnov je dobra paprika. Pinđur takođe je tako. Dobra paprika i dobar majstor. Da bude kurtovka, slonovo uvo, mesnata, ona dobra. Slonovo uvo ili kurtovka ili šta. Ta mesnata paprika je ukusi ovako kad se ispeče i obična salata, malo vetri kapi sirćeta. To sam juče u jednoj niškoj kafani. I još tako je dobar ovči sir. E, baš je ta kombinacija bila. Baš je ta kombinacija bila. Dobro, ajde. O tom potom, ba sad ću blagoje. Jutro je blagoje, tako da osetljivi smo na pomen hrane. Blagije, u petak startuje, šta nas očekuje? Svesni smo da je situacija ne nalaže neko normalno odvijenje svih tih manifestacija kako smo planirali, ali... Bitno da postoji kontinuitet. Kako ste mi to zamislili? Upravo tako. Mi smo dugo strahovali da li ćemo uopšte moći da uspemo da se uklopimo u ovoj situaciji i da ne napravimo prekid u kontinuitetu organizovanja i realizovanja višednevne manifestacije Dani makedonske kulture u Nišu. Nadali smo se da će da se stvore uslove, makar u nekom obimu da realizujemo ovu manifestaciju. Pošto smo imali izuzetno jaku volju i jaku želju da i ove godine ne napravimo prekid, moram da kažem da Ministarstvo kulture Republike Srbije uklopilo se u trenutnoj situaciji u zemlji i našu žalost i žalost mnogih korisnika
podrške koje pruža Ministarstvo kulture. Ove godine nije izašlo u susret nikome i nije odobrio materijalnu pomoć za realizaciju brojnih kulturnih dešavanja, pa i naše manifestacije Dani makedonske kulture. Međutim, tu se našao naš vrhovni pokrovitelj ove manifestacije, Nacionalni savjet Makedonaca u Srbiji, i uz njihovu neku simboličnu materijalnu pomoć, našu ogromnu volju i želju i uz podršku institucija kulture ovde u gradu, prvenstveno Niškog kulturnog centra, Narodne biblioteke Stevan Sremac u Nišu i Sekretarijata za kulturu grada Niša, uspeli smo da se organizujemo i da ne napravimo prekid u održavanju ove manifestacije. Za ovu godinu manifestacija neće da bude sadržajno bogata kao što je bilo prošle godine, ali kontinuitet se nastavlja. Uspeli smo da obezbedimo za naše sugrađane značajne, eminentne, što bi rekao drug ili gospodin Blagoje, goste iz Republike Makedonije. Tako da, evo, znači, kod vas zvanično najavljujemo svečano otvaranje manifestacije Dani makedonske kulture, 7. manifestacija po redu u Nišu. Manifestacija će da bude svečano otvorena u petak, 25. septembra u 18 časova u galeriji Niškog kulturnog centra. To je preko puta doma zdravlja. To je preko puta gradske bolnice, tako je. Posle svečanog otvaranja manifestacije biće svečano otvorena i višednevna likovna izložba akademske slikarke Bojane Artinovske iz Prilepa. Izložba će za naše sunarodnike koji neće biti u prilici da dođu u petak 25. biti otvorena do 9. oktobra, pa mogu naši sugrađani da dođu da uživaju u prelepim slikama koje je za njih pripremila Bojana. To su neki portreti, priroda, neki lepi, divni, prelepi konji, ptičice i mnogo lepe slike. Blagi imao prilike da vidi, ja nisam njegov. Ja sam slušao čovjeka rekao video očigledno. Normalno. I lepo rečeno, kaže, mnogo lepe slike. Mnogo lepe slike, tako je. I ljudi mogu kada dođu moći će stvarno da uživaju u tim slikama. Nisu to neke abstraktne slike, da ne vređam, znači neke koji vole te abstraktne slike, ovo su konkretne. Realizam i hiperrealizam, ajmo dalje. Tako je. Sutradan u subotu 26. septembra, za ljubitelje reči i pisanja i čitanja, obezbedili smo još jedno makedonsko pesničko veče u saradnji sa Narodnom bibliotekom Stevan Sremac. U goste smo pozvali povtorno, opet smo pozvali prošlogodišnjeg učesnika Makedonske pesničke večeri, gospodina glumca i pisca Igora Trpčevskog. Ja moram da kažem zašto smo ga ponovo pozvali. Zato što prošle godine, isto u Narodnoj biblioteci, dogovorili smo se da to pesničko veče traje od 18 do 19 časova i sve je to teklo kako je teklo. Dođe 19 sati, prođe 19.15, 19.20, 19.30, dođe i 20, ali ne vidi se kraj nigde. Divno je to, to je lepo. Tako da je bilo fenomenalno veče. Naši gledalci su imali i priliku da uživaju u recitacijama, u u razgovorima sa Igorom. U razgovorima, tako, i u pevanju pesama. Kad je, M je pesnik, M je glumac, M svira gitaru. Fenomenalno. Priča kompletna. Tako je, iz tog razloga smo se opredelili ponovo da pozovemo Igora i on se odazvao. I moram da mu se zahvalim, znači i njemu i Bojani, što su se odazvali iz Prilepa da dođu u ovim okolnostima. I ali dobro, rećemo, Blagi, još jednu stvar. Makedonija je zemlja sa kojom smo izuzetno sarađivali po pitanju
direktnu komunikaciju u vreme korone. I Makedonija je prvo odreagovala na molbu da se oslobodi koridor, i to u Zenitu, kad je situacija bila u Makedoniji vrlo, vrlo nezgodna i neprijateljna. Dakle, izuzetno dobra saradnja. Nikakvog spora, nikakvih problema nije bilo. Jedino sa Makedonijom. Ali naši gosti, znači, naši gosti se vrlo rado odazvali i oni će sami da plate PCR testove, znači, koji su skuplji u Makedoniji nego ovdje. Jesu skuplji u Makedoniji? Jesu, skuplji su, znači... Ali su se ali oni su imali želju i volju da dođu preko nas, da našim sugrađanima i našim sunarodnicima prikažu svoje stvaralaštvo, znači u oblastima kulture kojima se bave. U ponedeljak za ljubitelje pisane reči obezbedili smo jedno interesantno veče makedonske kinematografije u Niškom kulturnom centru u 19 časova. Veće realizujemo u saradnji, znači, sa filmskim urednikom u Niškom kulturnom centru, našim već nadaleko čuvenim i poznatim Dejanom Dabićem. Tako da, znači, pozivam ljubitelje da dođu. E, sada, znači, našim sugrađanima se obraćam da, ko je zainteresovan, znači, u navedeno vreme želi da dođe, može da dođe, ali molit ću sugrađane da na umu uvek imaju, znači, da se nalazimo u pandemiji, da ovaj virus COVID je među nama i da na zatvorenom prostoru, odnosno u otvorenom prostoru u Narodnoj biblioteci bit će već održano u dvorištu, ukoliko bude lepo vreme, sa sobom ponesu ove, kako se zove, zaštitne maske. U galeriji Niškog kulturnog centra biće dozvoljen broj, da podsjetim naše sunarodnike, posetioce, do 30 lica sa zaštitnom maskom. Malo jeste, ali jedna grupa uđe, pa izađe, pa uđe druga grupa. Znači, to tako funkcioniše. Isto se odnosi i za Pesničko veće i veće makedonskog filma. Mora da se drži i distanca, život mora da teče dalje, znači iz tog razloga smo, poštujući ove mere, organizovali samo ove tri manifestacije. Na manifestaciji i na svečano otvaranje mora da napomenem da su pozvani da dođu ambasador Republike Makedonije iz Beograda, pozvan je da dođe naš pokrovitelj, predsjednik Nacionalnog saveta Makedonaca iz Jabuke, odnosno Pančeva. Pozvani su predstavnici institucije kulture u gradu sa kojima sarađujemo, znači sekretarijat za kulturu, gradska uprava i gradske opštine i naši sugrađani. Blago je, svaka vam čast. Važno je da ste napravili kontinuitet i ja se vama divim sa koliko ljubavi i entuzijazma. Ne jednu sezonu, ne godinu, dve, tri. Pratimo se, pa 10 godina najmanje. Ako i ne i više. Pratimo se. Toliko entuzijazma i jako je lepo što čuvate makedonsku kulturu, običaje i što radite na zbližavanju ova dva bliska naroda. Bratska naroda. Nema tu. I najnapaćenija dva naroda na Balkanu. Napaćenija ne možda bude. Braća po patnji. Koliko dugo sarađujemo? Mi smo počeli sa Zozom. Ti si bio kod njega učenik tako otprilike kad si počinio. Bio sam u Šegrt 2002. 2003. godina. Druga, treća godina bio sam saradnik jutarnjeg programa kod Zoze. Tako, 2002. godine, znači 18 godina. Alal vera. Tako. Jeste, to je to vreme. Ove godine punimo punoletstvo. Ja se sećam kad smo prvi put dolazili na televiziju kod Zoze, smo dolazili, Zoze nas ima. Tako. I onda si ti bio tu negde. Časkao sa vama dok niste ušli u studiju. E, to je bilo vreme, ljudi moji. Da će Bog da se ponovi to. Prijatelj naš, moj dobar drug. E, dobro. Ljudi, hvala vam puno. Hvala i vama. E sad, evo, slušamo Radeta Šerbrđa, on je veliki poštovac makedonske kulture i naše kulture. E, to je nešto novo sada što nam dolazi od Radeta Šerbrđa. Radeta Šerbrđa ima svoj bend koji se zove Zapadni kolodvor i ovo je friško, staro, svega nedelju dana. Pesma se zove Eto pesme. Premijerno kod nas.